Dobar dan i dobrodošli na moj YouTube kanal Beer is Food. Ja sam Istok i pre nego što vam predstavim sledeće pivo, pritisnite ovo ovde dugme i zapratite ovaj kanal. Pivo o kome danas pričamo je imalo dosta oscilacije u kvalitetu, pa da kažemo u zadnjoj deceniji, pa možda i više. Inače, dolazi iz pivare koja je imala 8 neuspelih privatizacija, dok je nije kupila bugarska firma Capitol Projekti. I ona je, ajde da kažemo, tu pivaru vratila na puteve stare slave. I još jedna mnogo bitna stvar je kada su promenili naziv piva iz Superior u Niško. Danas, znači, pričamo o niškom pivu. Inače, u pitanju svetli lager sa 4,7% alkohola. I ovde imamo koji su sastojci ovog piva. Sada vidite, ovde kada gledate svetlo pasterizovano pivo, kaže sadržaj samo ječmen i slad. To piše, znači, na srpskom. Znači, ono što kaže deklaracija na srpskom. Ali kada čitate deklaraciju koja je na bugarskom, piše ekstrakt 11%, ok. Pa onda sastav voda, ječmeni malc ili ječmeni slad, carevičen gris, što je u prevodu kukuruzna krupica. I hmelj. Eto, znači, na deklaraciji na srpskom stoji samo ječmeni slad, a na deklaraciji koja je na bugarskom stoji kompletno, znači ono šta ovo pivo sastoji. Tako da, ajde, nećemo da kudimo po tome, ali mislim da bi jedna i druga deklaracija trebala da imaju i na srpskom i na bugarskom da imaju kompletne sastojke. Neću, znači, više da pričamo o deklaraciji o ovome, da mi otvorimo ovo pivo pa da vidimo o čemu se radi. Da krenemo mi lagano. Inače, morao sam da ovu, kako se zove, čašu malo, što bi rekli, plaknem. Golema pena, miris klasičnog lagera, ništa onako da kažemo da odudara niti po kvalitetu, znači niti da je mnogo kvalitetno, niti da je nekvalitetno. Pena, kao što vidite, brzo opada. Miris, hmelj, ječmeni slad, to je, znači, boja zlatno-žuta, boja lagera. Znači, što se toga tiče, sve je okej. Čak i ova pena jeste da je ovako brzo se spustila koliko je bilo, ali i dalje je ima. Znači, može da bude nešto od nje. Da uzmemo mi da probamo ovo pivo. Živjeli i u zdravlje. Gaziranost ovako blaga. Primetna je gorčina. I ta gorčina, preovladava. Osim te gorčine, ništa drugo se ne osjeća. Znam da će Nišlije možda da me, kad budu gledali ovaj klip, da me zamrze, ako budu gledali, ne znam da li gledaju. Ja nisam neki jak youtuber, pa da se sad plašam da ću da izgubim 10.000 pratilaca. Ali za mene i 2 pratilca koji izgubim vrlo opasno. Naravno da se šalim. Ja uvijek pričam što osjećam i moje mišljenje. Moje mišljenje je da ovo pivo može da bude mnogo bolje.
s obzirom da je ovo pivo jedno od, ja mislim da je najprodavanije u Nišu, da je tamo obavezno na svim mogućim slavljima, znači što slave, što po kafićima, što svadbe, znači bukvalno koncerti, svuda je ovo što se kaže, prisutno i taj južni deo Srbije je jako popularan. Tamo je jako popularno ovo pivo. Ali stvarno, ovo pivo ipak treba da bude kvalitetnije malo, da bi opravdalo tu popularnost. Jer stvarno, osim ove gorčine, ništa tu, jedan slabašan lager. I to nije ovo prvi put da ja pijem ovo pivo. Pio sam ga skoro. I to 0,33. Ista priča. Ista priča. Pazite, smatram da je ovo pivo, oni kažu, nekada je mnogo bilo teško naći, nekada u staroj Jugoslaviji, bukvalno svaki, da kažemo, grad je imao neku pivaru, zna se, u Beogradu to je bilo Bipo, u Nišu, Niško, u Valjevu, Valjevsko, u Jagodini je bio Čiča, Jagodinac. Znači, svuda je bilo, znači, bukvalno je svaki veći grad imao, znači, neko pivo gde je kvalitet bio bolji. Sada, ovo je onako malo, hajde da kažemo, spali smo sa kvalitetom. Čak, mislim da, i oni kažu, niško pivo je bilo onako lokalno pivo. Znači, ljudi i Nišlije su se dičile sa kvalitetom tog piva. Sve dok je bilo tako, i jako je teško bilo naći niško pivo negde, ajde da kažemo, severnije. Dobro, ajde, Paraćin nije nešto mnogo sever, ali je opet, gde ja živim, ali opet nekih, to je Pomoravski okrug, znači nekih 90 kilometara je tu, ovde već, ajde da kažemo, svaka radnja ima niško pivo. Šta hoću da kažem? Da i ovde se juri na kvantitet, a ne želi da se zadrži kvalitet. Ja razumem i tu bugarsku firmu koja je i kupila pivaru da oni žele da zarade, ali jednostavno ne treba po svaku cenu. Pazite, nije ovo pivo sada da je to katastrofa i tako dalje, ali mnogo više se očekuje od ovog piva. Pogotovo što, eto, pre nedelju, dve, u diskontu preko puta moje zgrade, oni su, znači, promocija niškog piva. Znači, okej, sve to, ali gledaj da budeš, ja mislim da je da je Niš i taj tu južni deo veliko tržište. Možemo da kažemo ogromno tržište i da tu može da se zaradi. Ne trebaš po svaku cenu gurati što dalje, što više prodati, što više i tu izgubiti u kvalitetu. Znači, to je tako uradio Zaječar, zaječarsko pivo, tako je, evo sada radi niško, tako radi i druga piva i jednostavno lav isto. Znači, ljudi, mora da se nađe neki, treba se očuvati kvalitet. Ja znam da je teško, borba, mora da se zaradi. Ipak, kvalitet, zadovoljan kupac je mnogo bitniji nego da ti, da opskrbiš što više kupaca. Jer na kraju izgubit ćeš. Na kraju se gubi. Ne mora to da bude u nekom kratkom roku, ali u nekom daljem
Da. Mada ja smatram da Niška pivara ima mogućnosti i snage da se izbori i da vrati kvalitet. Jer ovo stvarno sada je onako jedan slabašan lager. Gorki slabašni lager. To je neko moje mišljenje. Neću više da davim, jednostavno to je bila ona priča o ovom niškom pivu, jednostavno kad sam ga probao, iznenadio sam se, mislio sam da je ono kada sam pre par nedelja probao, kada sam pio niško pivo, pio sam ga naravno i pre, ali ajde da kažem ovo je, i isto je bilo i tada nekako sa nekim čudnim ukusom, tada nije bilo ovo što se kaže, nije bila problem gorčina, nego neki malo neprijatan ukus. A sada je gorčina i prošle nedelje i sada. Mislio sam da je, ajde da kažemo, serija, dešava se sve to, ali evo i opet. Ali u svakom slučaju, da podržim Nišku pivaru u vraćanju kvaliteta, šta je ono bitno? Ostajte mi zdravi, nasmejani, veseli, pite pivo, a pite i Niško, jer smatram da će oni vratiti kvalitet koji zaslužuju. Ovo je jedna dobronamerna kritika. I šta je ono najbitnije? Ljubite vaše najmilije. U to ime, živjeli.